i jedno održano obećanje. Dobro jutro i dobrodošli. Hvala lepo. Ja sam prošli put rekla da ću doneti biljke koje nas štite od štetnog zračenja od kompjutera. Znači, prvo što to samo kažem, hoću da vam kažem da sve biljke, ili bukvalno sve biljke koje imate u stanu štite od štetnih zračenja, što ne mislim samo na kompjuter, nego na električne aparate. I zbog toga ih držimo i u kuhinji, i u spavaćoj sobi, i u kupatilu. U spavaćoj sobi često kažu, a zašto u spavaćoj sobi, kako sve, tako što lepo one nama daju kiseonik i samo neka budu oblih ivice i lepo je da to bude limun. Kad je u pitanju kompjuter, mnogi ljudi imaju otpor upravo zbog toga što smo smatrali da on ima to štetno zračenje. Eto, ja ću tako da potpuno to pojednostavim i da kažem štetno zračenje. On ima sigurno, ako ste puno sati tu, ali postoje ove dve biljke koje mogu u tome da vam pomognu. To je spatifilum koji se nalazi u sredini i mislim da je mali broj ljudi koji ne zna za tu biljku. Ona ima taj beli metamorfozirani cvet, ne znam koliko se to sad ovde vidi, i agloneme. Pa vidi se, bilo je krupno, ali jako je lepa stvarno i raskošna je, onako i stvarno deluje, kako bi ja to rekla, plastično, oko debeljuškasta biljka. Dakle, nije tanka, deluje vrlo ovako ozbiljno. I ove leva i desna je aglonema, koja je možda i na prvo mesto. Evo, sad sam slučajno juče listeći literature da nešto se to kažemo oko toga. Sam prošla da je čak, ja sam naravno to našla iz sasvim drugih izvora, ali i po feng shuiju to je tačno. Zamislite, to je interesantno da, znači, spatifilum koji ima beli cvet, odnosno, kažem, metamorfozirani, to je takvo lišće i aglonema, čak i po toj teoriji feng shuija su biljke koje štite prosto od tog štetnog zračenja. Tako da, bilo bi dobro da sad koji se javljaju gledalci budu oni koji dosta rade za računarom, koji imaju puno te tehnike u kući i tih uređaja, mada kažu čak i utičnica zrači, tako da u suštini je za svakog, ali ajde kao nekako da selektujemo. Dakle, najbolje bi bilo da oni koji imaju puno tehnike u kući i dosta sede, dosta vremena provode za računarom se jave za ovu našu biljku. Dragana, logično mi se nameće pitanje posle srede. Dobili smo nebrojeno mnogo slika naših gledalaca, dakle, groma u Zvezdarskoj šumi koji je oborio drvo, iscepao ga na pola i raznih drugih situacija. Koliko je bilo strašno, koliko je izvodljivo da se saniraju sve posledice. Ili, znate, ove pretnje što kažu gledalci, postoji drveće koje preti da će pasti jer je, ne znam, ovako ili onako. Da, i postoje oni drugi koji kažu, aha, ne može, bez obzira što je vaša komisija donala odluku da se seče, mi ne damo da se to iseče, mi vidimo da je ono zdravo. Dobro, to je jedna zaista istina, pošto sam ja u infocentru i znam tačno šta sve ljudi pitaju i pa vas molim da onda kad Zelenilo to radi, da se jednostavno pomerite sa činjenicom da je to stavilo u suštine trulo. Vi ste upravo pravili takav prilog i dozvolite da uradimo sve ono što je opasno. Mnogo toga što je opasno ste i upozoreni, vi ste nas upozorili, hvala lepo, ali ima i mnogo toga gde smo mi prosto pokušavamo to da uradimo, a vi ne dozvoljavate. To je druga situacija i odlično kad dozvoljavate. Znači, onda kad dođe ovakva situacija, onda imali bi što manje problema, nikad bez problema. Naravno, videli ste sve ove zapadne zemlje koje su tekako nastradile od svega toga. To je prosto vremenska nepogoda. Mi smo dugo odolevali i dugo nekako nisu te posledice bile na ovaj način vidljive. Ovo je sad strašno. Ali dobro, trebalo bi, verovatno ćemo se i na nivou grada nekakvim komisijama, odbranama pozabaviti ovom temom. Znate što je 43 intervencija, samo želim da kažem ovo što bih volila prosto da apostrofiram, da je uglavnom 90% je to bilo drveće koje je van javnih zelenih površina, znači to su iz privatnih dvorišta, ali na sve te intervencije izašlo je Zelenilo Beograd. Znači radnici Zelenila Beograd su sve to odradili. To znam, što mi u vašoj nadležnosti radili ste da bi se sanirale posledice tog drveća koje preti. Hoću prosto da kažem da vodite računa, bez obzira koliko ste emotivni vezani za ovo ili ono, stavno možda ste sad je vaš deda ili ne znam nijako, ili vi sami, nije bitno. Ja znam, Dragan, sad kad pređemo na reklame, sad ću da vam ispričam moj slučaj. A vama ću neki drugi put, poštovani gledalci. Tako da nikad, prosto ništa nema ipak vrednije od ljudskog života, ja. Hvala, Dragana, na savjetima i na ovim, pre svega, uputstvima i upozorenjima, jer nas još čeka nekoliko talasa snažnog nevremena u Beogradu. Nadamo se ne onako kao u sredu. Idemo kratko na reklame i ima još gosti do 9 sati.